nećemo da se plovnica, dolazim iz Niša. Ovde smo kao dečiji karavan da predstavimo nešto što mi radimo u sklopu pirotskog leta, zajedno u saradnji sa Domom kulture Pirot. Danas ćemo imati, kao što vidite, klovna, imat ćemo, ja mislim da je trenutno iza mene, da, Štulaš nam je tu već, imat ćemo mađioničara i imat ćemo žonglera koji će nešto raditi kasnije sa vatrom. Zamišljeno je da imamo druženje sa mladima, druženje sa decom u punom kontinuitetu. Dakle, nema pauze, non stop radimo nešto, neće biti konkretno kao predstava, ali kada pogledate sve to, to je ipak nešto sklopljeno i lepo, da klincima bude zanimljivo, da vide sve pomalo, a da ne bude sad, radili smo jednu tačku, neko dete nije videlo, neko jeste. Tako da non stop imamo kontinuitetu neke stvari sa njima.